kvalitetu. Nismo najgore ekipa u ovoj ligi, ali nažalost, prvo četiri kola, nije nešto nas. Neće, ne ide. Sve ove utakmice mi nismo zaista nadigrani u nekom smislu da bismo sada morali da kažemo. Eto, zasluženi smo, izgubili sve te utakmice, jer smo na svim utakmicama imali jako dobre prilike, ali ta realizacija nikako da proradi. I to neko samopouzdanje koje je neophodno u ovakvim utakmicama, jer ovo su znači, ekipe koje se takmiče u ovoj ligi, ovo je skup najboljih igrača u Srbiji, mladih igrača. I nekako mi se čini da ova naša deca još uvek nisu uspela da se prilagode zahtevima ovog takmičenja. Juče smo, recimo, u Beogradu prvi došli do prilike da postignemo gol i zašli smo sami pred golom. Teže je bilo promašiti šansu koju smo imali nego postići gol, ali eto šta da radimo, znači nije bilo kako treba i protivnik nas je posle toga kaznio, tako da rezultat 3-0 je nezaslužen, ali ipak smo izgubili utakmicu. Sada nam sledi utakmica koja je za nas od ogromne važnosti, radi se o ekipi koja je okupila decu iz svih ovih beogradskih klubova, koje su na neki način višak u Čukaričkom, u Partizanu, u Zvezdi. I ekipa koja zna da igra fudbal, znači dečaci su obučeni i u svakom pogledu, znači i u tehničkom i organizacionom, i bit će teško, odmah da kažem, bit će teško, ali ja se nadam da i ovoj Golgoti ima kraja i da ćemo mi konačno uspeti da odigramo jednu utakmicu onako kako treba i poentirati pre svega, jer te šanse koje stvaramo, ovde je luksus stvoriti 10 šansi pa dati jedan gol, znači ovde morate iz 2 ili 3 šanse da postignete gol, što je vrlo važno i za samopouzdanje ekipe i nadam se da ćemo u tome uspeti, tako da ovu utakmicu, kažem, iščekujemo sa velikom odgovornošću, pre svega jer znamo u kakvoj smo situaciji i da bi svaki drugi rezultat osim pobede za nas bio zaista pobeda.